Alo. Ljubi brat, štroka vrat, laminat, doktorat. Aleks iz Jagodine. Idemo, Besni Game Vlogger, možete gledati njegove vlogove na YouTube kanalu Besni Game Vlogger, tako je? Ljubite, brat, tako je. Tako je, daj mi neke pare, pusti ljubav. Slušaj, brate, znaš kad sede dečko i devojka, brate, u dnevnoj sobi i gledaju neki film. Dobro. I kaže devojka, kao, daj mi daljinski. Kao, pa ne mogu da ti dam. Kao, pa što ne možeš da mi daš, što si uvijek tako bezobrazna prema meni, stvarno ne razumijem čemu, kuda vodi ovo, znači zašto nećeš da mi daš, što si tako prema meni, šta kaže dečko? Ne znam. Nije do mene, do tebe je. Znaš ono tipi riba i kao, pa kako si vidi da ona ne raspoložena, kada je slušaj ovako, ako hoćeš da vodimo ljubav, povuci me samo jednom, ako nećeš jedno 60 puta. Dobar je, bolje tvoj. Pa bolji. Da. Ljubite brat, pozdrav za Jagodinu celu, pa se čujemo.